Dragi moji, danas bih htjela da popričam sa vama o jednoj intrigantnoj temi kao i uvek. Letos sam postavila dva videa koji su opet kod nekih, ja ću reći stvarno primitivnih i zatvorenih umova, kod vernika koji se više Boga boje i boje se svega živog, kao ona poslovica Meše Selimovića, boj se ovna, boj se govna, a kada ćeš da živiš, pobegli samo zbog ta dva moja rilsa. To su ova dva rilsa. A to je tema životinja i životinja unutar nas. Svi oni koji ne razumeju, Gospod nas je čoveka stvorio od svih postojećih energija uvaseljenih. I u te energije, lepo sinhronizovane i harmonizovane, dodao je i svoju energiju. I zato se čovek razlikuje od svih bića na svetu. Međutim, sve ono što nas okružuje, pa i životinje, predstavljaju jedan vid Gospoda Boga, jednu vrstu energija Gospoda Boga. Vratit ću se na tog vuka, a možemo i na gmizavce i na zmije isto tako. Kada sam postavila te videe o vuku i na kraju stavila kako vuk zavija, prestravljenom su mi se javljali neki, čak mi je jedna popadija iz Crne Gore napisala: Dijana, ja tebe mnogo razumem, ali evo sad recimo ovo ne razumem, zašto si ovo uradila i zašto to stavljaš? Ja sam joj napisala, ajmo ovako da razložimo. Da li je vuk Božja životinja? Rekla je da jest. Da li je njegovo zavijanje, njegov prirodni zvuk i glas od Boga, koji je ta životinja od Boga dobila, i da li se ona sa drugim životinjama svojim glasom sporazumeva? Rekla je jest. Ja sam je pitala, a šta je problem? Što se onda plašite? To što se vi plašite zvuka, izgleda i karakteristike neke životinje, a tvrdite da ste veliki hrišćani, pogotovo da ste veliki pravoslavci, ja vam postavljam pitanje, pa zašto se vi onda plašite Božijeg bića i prirodnog Božijeg glasa tog bića i karakteristike koju je sam Gospod Bog odredio i dao toj životinji? Da li ta životinja ima problem i ona je demonska, ili možda vi imate neki problem koji je prilično demonski unutar sebe, bilo da su strahovi, bilo da su traume druge vrste, i ne možete da podnesete i ne možete da prihvatite jedno potpuno nevino Božije biće. Pritom, sva Božija bića, mislim na životinje, one žive i rade ono što je njima Gospod sam predodredio. I one to u potpunosti ispunjavaju. Mi ljudi ne ispunjavamo više skoro ništa što je ljudsko Božije predodređenje na ovoj zemlji. I mi kao takvi fali i grešni prestravljujemo se od čistih bića u prirodi, životinja, anatemizujemo ih, a one ljude koji govore o tome, dižemo na krst, pravimo od njih sotone u prelestima i ne znam više šta. To sam tada popadi rekla, ajde molim te, uključi taj video moj, slušaj, uostalo imaš na YouTube-u tonu snimaka zavijanja vuka i idi u svoj osjećaj prestravljivanja od toga i osvesti sama čega se bojiš. Ti se bojiš Božijeg glasa u jednoj životinji koju je Gospod Bog njoj dao. Je li to problem te životinje? Je li to problem mene koja priča o tome?
ili svih vas koji se prestravljujete od gmizavaca, preko vukova, preko pasa, mačaka i ostalih životinja. Kada je moj sin bio mali, on je doneo sve životinje u moju kuću koje mene prestravljuju. Zmije, guštere, glodare. Znači, nemojte da me pitate, kad sam stala ispred njih, nije mi bilo dobro. Bila sam ukočena, prestravljena. Niko od njih mene nije napao. Ja sam bila unutar sebe zaleđena. Posle nekoliko dana, gledajući ih zatvoreno u terarijuma, u terarijumima, koji me onako gledaju iz terarijuma, ja sam stala i zamislila, rekla, zamisli čoveče sad ovu životinju unutra, koja je bezazlena. Tu je gde jeste, jadna ona zatvorena, i mene je džina naspram nje, koja ih prestravljeno, ukočeno, sleđeno gleda i ne zna šta da radi s njima. Ja sam samo zamislila, zamisli da sam ja taj gušter i da sam ja ta zmija i gledam takvog debila, toliko ogromnog debila ispred sebe, koji glumi ludila svoja, izvedena samo njemu, poznata ili nepoznata, podsvesno ili svesno utkana, a mogu da izgazim jednom nogom sve. Ja sam pomislila, Bože moj, kako bi se ja osjetila da neki džin ispred mene, ja mu ništa niti mogu, niti želim nešto da mu radim, ostalom tu sam jer su me oni doveli tu. Gledam tog džina prestravljenog koji se gadi nada mnom, koji se koči, koji glumi prebleđeno ludilo koje pada u nesvest. Mene je bilo sramota i rekla sam, jadne ove životinje, šta one preživljavaju pored nas i kakvi smo mi. I u ostalom, čovek je od svake životinje napravio divlju životinju zato što je loveći, ubijajući i napadajući pretvorio prirodne životinje u divlje životinje i dobio je od njih i povratnu reakciju, napad. Tad sam sela, rekla sam, ja ovo ne mogu da podnesem, zaista da izgledam takav debil pred ovim jadnim zmijama i gušterima. Sela sam u molitvu. Trebalo mi je punih 2 sata da se isplačem, da uđem u svaku poru prestravljivanja mog bića unutar mene, kad su te životinje u pitanju. I šta sam našla? Našla sam da se mi svih životinja suštinski bojimo zbog straha od smrti. Čekaj. Pogotovo gmizavaca, zmija, zato što su nas učili kako će nas pojesti oni u grobu, kako će nas crvi pojesti. Plašili su nas, pa i mene su kao dete plašili tako. Ono zamišljaš, ode ti telo u zemlju, ono crvi te jedu, zmije kroz tebe prolaze. A u stvari ne kapiraš da ti nisi živ ispod te zemlje, da ti nisi dole, da je tvoja duša gore na nebu i znaš koliko te briga, tamo nahraniš ta mala bića da imaju koristi od tebe i da ta zemlja ima koristi od tog tvog truležnog tela, da te pretvori u lepi humus, da mogu biljke da žive i zemlja od tebe. Kad sam sve to raščlanila, da je to čist strah od smrti, ja sam se pitala, pa čekaj, pa gdje je onda tu kod mene Bog? Kakav sam ja vernik, kad je moj strah od smrti i generalno strah od jedne životinjice, a to se odnosi i na sve u životu, prevazilazi svako moje zdravo i prirodno poimanje, prelazilazi veru u Boga, prelazilazi shvatanje Boga, prelazilazi pojam, činjenicu i suštinu da je ta životinja Božija nevina priča, Božije biće, ej, alo, ti se prestravljuješ i buniš protiv Boga time, znači. I letos kad sam snimila onaj
ona dva videa gde sam postavila Vuka, namerno sam ljudi. Vi morate da shvatite da sve što radim na ovom profilu radim namerno. I mene ne interesuje koga, kako će to trigirati kukavice. Mene interesuje samo da hrabri ljudi probiju strah svoj i uđu u suštinu problema kroz ono što govorim i pričam. Da se izbore sa strahom, demonima u sebi i da se opredele za Boga kroz to. Znači, biranjem da se ti plašiš od pauka do preko zmije, vuka, ovoga, onoga, nebitno, na kraju i govna, je tvoje odsustvo od Boga. To je nemanje vere. To je jedan, znači, tvoj strah je srazmeran tvojoj udaljenosti od Boga i tvom neverovanju u Gospoda. Svi strahovi mogu da se apsolutno otklone. Ja sam se prestravljivala od zmije, od kako sam rođena. Trebalo mi je 2 sata da sklonim taj strah i uzmem. Ja sam posle toga uzela svakog guštera, poljubila i svaku zmiju sam poljubila. Eno, imam i slikice. Imamo i sad veliku jednu zmiju u kući. Tako da, pa znate i sam, imali smo i onog iguanu, pa je bežala, pa sam je ja udomila, pa svašta. Ali, znači, moj sin je meni u život donosio sve ono čega sam se ja prestravljivala. Ne samo životinje, generalno. Ja sam stala i rekla, umirem, verujte mi, umirem, nije mi dobro. I sam se stala i rekla, joj, Bože, znači, poenta priče je da moram, znači, dobila sam dete kroz koje moram da se suočim sa svim svojim strahovima. Tako da, vi pametni koji ovo slušate, razumete šta kažem, a neki će tek da razumeju šta kažem. Meni je stalo do vas, do svakog primitivnog vernika koji sebe naziva pravoslavnim hrišćaninom, a primitivan je do zla, zla, zla. Meni takvi ljudi ne interesuju na ovom profilu. To što me ne interesuju ni uglađeni, fini, perfidni licemeri koji stvari ne zovu pravim imenom, jer nemaju muda, nemaju hrabrost, nemaju srca, nemaju ničeg u sebi živog da ga nazovu pravim imenom. A ovo se tiče i onog poslednjeg skandala o bolestima, što sam namerno, da se razumemo, sad izjavljam, namerno izazvala. Znači, zna se šta je bolest. Bolest je apsolutno proizvod grehova, predaka, nas, padanja duhovnog i sl. Ko to ne može da prihvati? Znači, sve što iskače iz prirodno zdravog, pogledajte prirodu, zna se šta je prirodno i zna se šta je zdravo, normalno, je proizvod uvrnute duhovne priče koja u svojoj unutrašnjosti nema Boga. Zapravo postoji pad duhovni. Bez obzira što Gospod dopušta, ne dopušta, sve je od Gospoda što se dopušta, ali Gospod nema šta da dopusti bolest ako greha nema. Znači, ljudi, to što ispirate jedni drugima mozak da bi laži objasnili i ublažili unutar sebe, nije dobro ni zdravo ni za vas ni za vaše pokoljenje. Osluškujte malo zvukove koji vas plaše, uđite u njih i suočite se sa njima. Ljubim vas.